se. Robi mi je pevao pesmicu po imenu... Znam kako se zove, napisao je za mene. Cat! Ja sam Swell, ja. Pevao mi je pre godinu dana. E pa, sad je peva meni. Moj život je stvarno čudan. Robi, pa zar nismo imali nešto posebno? Pa, čini se da ti imaš nešto posebno sa mnogim momcima. Ha! Dobra, četvoroki. Zašto si ga zvala da dođe ovamo? A zašto si ti pozvala Fredija? Robi me obožava. Pa, i Fredi mene. Čekaj, stani malo. Ako obožavaš Sam, zašto onda obilaziš Los Angeles očijukajući sket? Nisam očijukao sa Cat. Mogao si da si hteo. A? Kako se usuđuješ? Zaslužio si ovo! Sigurno radiš puno trbušnjaka. Zašto se ljutiš na mene? Zato što si došao u LA i samo se družiš sa Cat. Došao sam jer si navodno slomila guzove. Opet sam rekao guzovi pred devojkom. Znaš, sve ovo se ne bi dogodilo da mi nisi otela Jay. A šta si ti uradila? Dovela si Fredija i flirtaš sa jedinim tipom kog sam volela. Kako molim? Namerno preterujem. Ja ništa ne razumem. Dozvoli meni da ti objasnim. Devojke su nas iskoristile. Stvarno? Sam? Možda malčice. Da! Ti si srećan zbog toga? Nego šta? Moj životni problem je što sam malo puta do sada bio iskorišćen. Ako moram da budem pijun u igri ljubavi, kažem... Samo daj! Okej, slušajte ovo. O, da pogodim, Dajs. Imaš veliki problem, jel da? Neki veliki problem. Da, imam veliki problem. Želiš da znaš koji? Na pokeru sam osvojio pola tone tune koju ne mogu da prodam. A prljavi skakač ne želi da skače motorom iako sam prodao 200 ulaznica. Napisao si mi da će prljavi skakač preskočiti tunu. Pa i hteo je. Dok nije saznao koliko su opasne kanzaške oštropere tune. U gadnoj sam nevolji. Ne, nisi. Jer ja ću da preskočim tunu. Da! Obećala si mi da nećeš. Šta to tebe briga? I onako mi pred očima flertuješ sa mojim bivšim dečkom. Pa i ti si flartovala sa Robijom ispred mene. O, misliš ovako? Fuj! Kako je ukusan. Znaš šta? Skači tim glupim motorom preko te tune. Wow, zvuči opasno. I jeste. I baš me briga šta će ti se dogoditi. Sam, ne sviđa mi se to Idi što... malo popričaj sa svojom novom devojkom, Cat. Daj. Preskočit ću tunu, ali motor je pretežak, pronađi mi lakši. Četvorotakni. Dogovoreno! Izvinjavam se, snimam. Možeš opet da kažeš kako je Robi ukusan? Vidi, nemoj pogrešno da shvatiš, ali odvratan si. Shvatam. O, Ti... Sečeš picu na pravougaonike. Znam šta radim jer znam geometriju. Znaš da volim samo trouglastu picu. Pa zašto ne pitaš svoje nove ortake Jade i Robi da ti u buduće seku picu? Dobro, sad ti prevršila svaku meru. Izvini, ako se kačeš sa Cata, bit ćeš brkove. Hej, devojke! Sam, dođi da vidiš šta sam nabavio. Hajde! Vidiš? Motor za skakanje! Piše prljava Sam. Pa, pisalo je prljavi skakač, ali kad je odustao, dao sam da se promeni skakač u Sam. Nisi mogao da promeniš prljava u strava mama ili nešto? Plaća se po slovu. Ti si baš prava štekara. Hej,
Moj advokat želi da popuniš ovaj ugovor i potpišeš ovde. Hoćeš da potpišem ugovor? Ipak moram da se zaštitim, znaš?